Ja ti zalim. Ajde, ajde. Odi još, Mario. Još, još, još. Još malo. Evo, čekaj. Maknimo se, viš da ima zalet čovjek. Čekaj da ima da li skočio. Opet je umro. Odi si zalet, zalet si uspio. A bilo je zalet. Da će mi zalet je. Zalet, nema mi zaleta. Bez zaleta nema skoka. Ajde onda, bježi. Odi još zalet, ajde. Još, još. Treba ti još malo veći. E, bravo. Dobar je to zalet, ajde. Sad će mi frajda sam iskoč pred mene. Evo ga! A nije vara si nešto, nešto je bilo sumnjivo ovdje. Dva jezda. Evo. Ajde, neko se spavniš. Čekaj, čekaj, moram da došli na prvi. Evo. Čekaj, imam ja bolju ideju, ja ću da ovdje skočit. Čekaj, čekaj, nema još da ovdje. Niko nije rekao da moramo zgrada skočit. Ajde, evo, spavnite se. Čekaj. Može. Nice. To je tako će dalje. Be advised, I've spotted a hostile soldier in your area. Over. Bang.